Valjo, hoćeš? Šta? Ja sam. Znamo da si ti. Šta sam trebao reći? Sad ja ću stvarno napijem, od stvarno. Nemo proći, i nemo proći, prav faksa, ne, bud prirodan, na pravo što. Bubi. Bubi. Vi ste odavno su mi nas inspektor, šta sad ti smio? E, sad se čak smije. Ja ne mogu, Spare, nešto nije u redu, a? Misliš? Apsolutno. Šta sam, malo bi šef je rekao koji da... Šef, koji šef, koji crni šef, nemoj mi njega, ba. Matori. Przajna wit. Ten kłoc me gleda. Dobro gledate, ajde. Gledat ćete još. Ajmo. No šta, ti si minimum prkno, kontaž. Kontaž! Me kontaž si nista. A dobro ćemo biti. Akcija. A stani jebote, sunce, stani. Ja bih htio da otvorimo vlastitu agenciju, ali ne možemo. Te vrata, što vas da sve potuče? Stani jebote, stani. Pa ja bih htio da otvorimo vlastitu agenciju, ali ne možemo. Ne isplati se. Stani, gde stani, ne istrče za to. Ne možemo to vlastitu agenciju. Ali mi imamo sunce. Gde stani jebote, ponaša se ko dijete. Znaš da bi ja da otvorimo vlastitu agenciju. Bila jedna ženska, nako zagledala se u mene, a ja nako mlad, visok, zgodan, jebozovan, prirodan, sam. Jesu to rezultati istrage? Moram, daj to vam. Što je babo, stari? Jesu to rezultati istrage? Evo, daj to. Ovo! Da se smije prsno! Može, akcija. Čekaj, bio li pošao plaćen ubica? Akcija. Čekaj. Evo. Stajem smije se da pa. Nikako da snimite najboljeg, najzgodnijeg, najromantičniji inspektora na svijetu, jebem ti da li... Ajde, reksi, ja ti malo nešto trebalo. Hoćeš tepsi u te, one... Nedo, Nedo, pjusina. Znavao sam da ja... Šteta bio dobar, mam. Jes ružan majko, mila. A jes. Ej, ajde viš da je prazina u kalak, ajde, ajde. Ovo je sabotaž u redu ljubavi nesporazumi.
ću brat novinarska! U redu je Ljubar, ovo je sabotaža te bijeli, ajde sine! Vri! Ću brat novinarska! Nesporazum šefe! Ajde brzo dobit ćeš ti sve Ljubavi, u redu je nesporazum je! Račku, gdješ? Jes jedan kjec.